Šta to se dešava? Ništa se nije desilo, lažna uzbuna. Pa kakva lažna uzbuna? Radi izazivanja panike. Pa zašto? Zbog bombu. Kakvu bombu? Lažnu, čuj šta ti kažem, lažnu. Da bi se ti uspaničila i dunula na vrat. Ma gde je ta bomba? Ovo im je oca. Ma ko je javio? Preko telefona. Ma čuti bre večera. Ne da čuti, ne da čutiš, kaži. Ko je javila na telefon, šta? Da begamo. Pa, no, Jezus, Mario, pa šeki čovjek. Eksplodira je u šest minuta. Kaži, čuti bre, čuti. Šeki čovjek. Ja ću tebi da objasnim kakva je to bomba, vidi. Iđeš da objasniš svoj pokojni otac. Pa su nego bomba te vija. Bomba!